transformacija. Međutim, nikako obična transformacija. Ljiljana Gajić nam se javila i rekla, ja hoću glamuroznu. Međutim, ta glamurozna transformacija ne bi značila ništa da nema Ljiljane Gajić, koja nosi sa sobom svu težinu, ali i svu lepotu ovog života. Veliki je borac. Izborila se sa mnogim životnim poteškoćama i mislim da će biti pravi uzor svima nama, jer vedrog je duha, a vidjet ćete i čuti šta je sve preživjela. Jedva čekam da je upoznate, Ljiljana Gajić. Pozdrav svim gledalcima emisije Praktična žena. Moje ime je Ljiljana Gajić. Imam 100 godina, ali ne mogu da dokažem. Presrećna sam što ću moći da budem deo tog televizijskog formata u smislu da ću imati neku transformaciju. I to će biti još jedan dan u nizu u kome ću ja uživati i koji će obogatiti moju dušu. Ambiciozna sam, preambiciozna žena i praktična iznad svega i mislim da je ova emisija pravo mesto za mene. Ja praktično svoj život delim na tri segmenta. Ta prva dekada života mi je bila posvećena obrazovanju i karijeri. Karijeru sam počela i završila kao frizer. Pa eto da se pohvalim, dva puta sam bila vice šampion Evrope, a više puta šampion naše zemlje. Hobi mi je slikarstvo, bavim se sportom i dalje i sport je moja ljubav do kraja života, a zapravo sam tu prvu dekadu života najviše posvetila sportu i bila sam vrlo uspešna sportista. Druga dekada života bila je posvećena isključivo mojoj porodici, mome sinu, njegovom obrazovanju, njegovom školovanju, njegovom odrastanju, roditeljima i suprugu. Treća dekada života je donela i neke nevolje meni iz kojih sam ja isplivala muški. 2005. godine meni je dijagnostikovan rak želuca i to je bila najstrašnija vest u mom životu. Ta vest kad je stigla u moju porodicu, mislim da je najgore pogodila moga oca. On to nije mogao da prihvati. Nisam mogla sa tim i da sa tom dijagnozom se izborim bez nečije pomoći i pre svega sam dobila podršku svoje porodice i mojim nekim prijateljima kojima sam beskrajno zahvalna za pomoć. Pomoć od najveće koristi mi je zapravo pružio Onkološki institut, jer tamo postoje psihološka savjetovališta i ja sam tu iskoristila tu pomoć i prezahvalna sam na onome što sam tamo dobila, jer zapravo su me osnažili i pripremili za jednu nov put u životu, odnosno kako da se nosim sa tom bolešću. Bila mi je loša prognoza, moram da kažem. Loša dijagnoza i loša prognoza. Dali su mi svega 2 meseca prilike za još života. No, na svu sreću, Gospod je uslišio moje molitve i evo, ja sam među živima još uvek. Ja sada, mislim, završavam knjigu koja je posvećena mom ocu. Bila sam jako, jako vezana za svog oca. On je bio moja duhovna i mentalna snaga. Ta poslednja njegova, kako da kažem, želja, ona me ne napušta nikada. On je nije prestao da moli Boga da Gospod uzme njega umjesto mene. I to je govorio naglas. I to se i desilo. I ja sada imam strašnu želju i potrebu da se mom ocu zahvalim kroz eto, jedan takav naslov. Moj sin i moja snaha meni su podarili unuka i unuku i ja sam jedna presrećna baka koja uživa u obilju ljubavi od strane pre svega moje porodice, a onda mojih unuka koji su zapravo moji lekovi, moja inspiracija,
i kako ja umem njima da kažem, oni su moj očni vid i oni mene leče. Ja imam moralnu obavezu da sve ono čemu sam ja naučena prenesem na druge ljude, odnosno da im šaljem poruku da kada čoveku dijagnostikuju rak, da to ne znači i sigurnu i obaveznu smrt. Sa rakom može da se živi, ali mora da se poseduje mentalno obrazovanje. Ono je mnogo bitno. Da na vreme prepoznamo šta se s nama dešava, jer naš organizam nama šalje signale i šalje upozorenje. Mi te signale smo u obavezi da prepoznamo i kada ih dobijemo, da u istom trenutku se javimo i doktoru. I strašno je važna volja. Bez volje nema života. Sa nama evo ovde u prvom redu i porodica naše drage Ljilje, mene strašno dirnula cela njena priča. Dobro mi došli vi ovde ovako divni i slatki. Jeste li spremni da sada pozovemo ovde baku, naravno majku, svekrvu, prijateljicu, da dođe ovde, da je vidimo u ovom glamuroznom izdanju, ovu hrabru baku. Hoćemo li? Mislim da je pravo vreme da nam se sada pridruži naša hrabra, naš junak, Ljiljana Gajić. Upravo grlim sunce. Ti si sunce. To ne može svako. Privilegovana sam. Ovo je naša divna, ja nemam reći, toliko mi je drago što si tako sjajna i što... Ja ne znam odakle bih krenula, da li od tvojeg izgleda ili od cele ove priče i što ti vidim tako vedru sa ovom porodicom koja ne može biti slađa. Bože, koliko je važno imati ovakvih ljudi koji nam daju vetar u leđa i koji nam kažu da možemo, sve možemo. Rasplakala si mi i porodicu i mene i prijateljicu. Zato što su ovo retki trenuci. Hvala ti, Ljiljo, prvo što si nam se javila, što si htjela da podeliš sa nama i celu priču i što... Pa poželjela sam te. Nismo se dugo videli. I beskrajno ti hvala za ovaj divan dan. Hvala tebi. Da. Hvala tvojoj porodici. Je li bilo lepo? Divno. Izgledaš preglamurozno. Ja nemam reči za haljinu i za frizuru i za sve. Molim vas, evo porodicu, da pitam. A ova princeza ovde? Evo, naša peca će da kaže za svoju babicu nešto. Moja baka je baš lepa. Hvala ti, peca. Najlepša baka na svijetu. Daj sada. Snaju da čujemo. Ja se rasplakala. Jeste, vidim. Kakvu snaju imate? Divno. Sve po zasluzi to. Sve po zasluzi. Čarobnica, ja ću dodam baka čarobnica. Jel jeste? Uvek tako? Jeste. Uvek. I dobra podrška. I više od toga. I više od toga. Filip naš. Dragi Filip. Filip Vulić sa nama, frizeri Save Time-a. Vidim da ste se mi zabolali umeđu vremenu. Pa mi se znamo. A ja isto mi smo kolegi. Eto mene blasove. Baš sam bio srećen što je ona u transformaciji ovog puta, pošto je poznajem i znam tu energiju, znam njen život koji je bio takav kakav jeste, pun svega i dobrog i lošeg. Ali Filipe, mislim da ovo što nema potrebe da sada onda komentarišemo izgled. Vrlo je vidljiv i mislim da ovo unutrašnja lepota o kojoj si sada govorio je u ovom trenutku presudna. Presudna, jeste. Ja sam presrećna, hvala ti. Ona je došla pre mene i rekla mi, evo, hoću malo dugu kosu i mi smo je malo produžili kosu. Malo smo se nadogradili i tako. I eto glamura. I uspelo. Sve nam je uspelo. Nego šta. Šta bi rekla kao poruku za kraj svima? Kao poruku za kraj. Ljudi, volite život kao prvo. Pa onda prvo volite sebe pa sve ostale. Dajte samo onoliko koliko vi želite da date.
ne morate više ništa, namorali ste se. Da. I, mislim, ako trebate da kupite skupu cipelu, platite je pola, polovinu toga, pojedite nešto dobro. Učinite nešto za svoje zdravlje. Jer materijalno je ništa u odnosu na život. Kad odlazimo s ovog sveta, a svi smo zajednica samosmrtnika, mi samo sa sobom nosimo svoje talente, svoje osjećanja, svoje emocije. To ne možemo nikom da ostavimo. I vrlo je važno da ostavimo ljubav pre nego što odemo. Eto. Mislim da vidite kako ostavljate mnogo ljubavi, ali će nama Ljilja biti ovde još dugo, dugo na radost svih nas. Ja se nadam. Hvala se nadam. Beskrajno ti hvala. Beskrajno tebi. Hvala.